Ako ja na tom storiju reklamiram Motorex, ja ne znam, brate, ovo je GSX-R 600, brate, K9, plavo-beli. I imam pozadi devojku u crnim helankama i roze tangama. Veliki pozdrav svim vrglačima i vrglačicama i dobrodošli u novi motherfucking video. Nastavljamo dalje. Trenutno smo na Zrenjaninskom putu. Ne idemo za Zrenjanin, nego za Kać. Da vidimo brata Mareta. A pošto je ovo jedan iskulirani potez od nekih 10-12 km do naše destinacije, možemo da ispričamo neke stvari. Ajde, uđite, gospodine. Možemo da ispričamo neke stvari, kao na primjer da je neki brat iza mene na dva točka, dobro, nije policajac, i da jeste, boli me kurac. Kao što ste videli iz naslova klipa, znači, dobio sam otkaz. Dobio sam otkaz, ljudi moji, tako da ja više ne radim u motobajku. Znači, ne radim od 1. februara, znači u januaru sam, 31. januara sam prestao da radim. Šta, kako, zašto, zbog čega? Jednostavno, želim da vas obavestim da ja više ne radim tamo, kao što sam vas obaveštavao i da radim tamo i tako dalje, tako bliže. Jebi ga, I got distracted. Tako da ja ne želim da ispadne da ja sad pljujem po firmi za koju sam radio, tako da ono, malo bi bilo glupo, glupo zato što onda ono, pljujete i po samom sebi, to vam isto kao i sa, mislim isto, primjer vam je, raskinete sa devojkom i onda vi pljujete po njoj, a onda brate, što si onda bio sa njom ako je pljuješ, brate, je li tako? Tako da ne želim uopšte da dođe do zabune, znači ja to samo sam hteo da vas obavestim, čisto da znate, zato što smatram da treba da znate. Dosta vas me je pitalo, verovatno je iskontalo priču i videli su da ono, slabije kačim storije iz firme i da ih reklamiram i slično. I dosta vas mi je pisalo na Instagramu u DM-u da li radim, tako da evo, ovo je sad za sve vas koji me pratite, bilo na Instagramu, bilo na YouTube-u, odgovor na to pitanje. Takođe, videli ste da sam stavio da prodajem onu fluo kacigu i onu drugu i naočare, gde sam onu šarenu kacigu i naočare prodao. Ja ne znam koliko sam poruka dobio zašto prodajem te kacige, zašto. Razlog je vrlo jednostavan. Shvatite vi ovo kako hoćete, ali, znači, pazite sad, ja ne želim da nosim te kacige, zato što ne želim da dajem reklamu firmi koja ih uvozi, zato što nisu ispali, gazda firme nije ispao fair. Zato što ja dok sam reklamirao i davao besplatne reklame, bio sam dobar. Međutim, dok sam ja davao reklame besplatne, bio sam dobar. Čim sam objavio ovaj story ovde, meni se sralo zbog toga. E sad, malo back story oko svega toga. Rade je bio sponzorisan od strane Ipona. Znači, firma gde sam ja radio je generalni uvoznik tog brenda. Međutim, rastali su se, on je prešao u Motorex i kao što ste mogli da vidite na ovom overlayu što sam vam stavio, sedeli smo na Motorex burićima, na Motorexovom stolu je bila pita, brate, koju smo jeli. On je slikao to, kačio je na svom profilu na Instagramu. Ja sam repostovao i napisao sam nešto bez veze, čisto da se ne bi video brand Motorex. Ajde, rekao, znaš, ispašću fair, rekao, neću da ispadne, znaš, ono, malo bi bila glupa situacija, međutim, meni se ipak sralo zbog toga. Pozdravio bih sve kolege tamo koji su me ikada, da kažem, ugovarali, pljuvali iza leđa, a vamo su me tapšali po ramenu, ja vrlo dobro znam ko je u pitanju, tako da nemojte da mislite da ne znam.
zato što su brže bolje videli taj story i onda su potrčali da se uvuku malo šefu ili ti gazdi u bulju, pošto su junako već poprilično u njemu, samim Pert Levire. I naravno, gazda je meni srao zbog toga kako ja reklamiram Motorex. Ako ja na tom storiju reklamiram Motorex, ja ne znam, brate, ovo je GSX-R600, brate, K9, plavo-beli. I imam pozadi devojku u crnim helankama i roze tangama. Znači, van svake pameti, mislim, ono, prvo što je to bilo na mom profilu, fucking riders, ja mogu da reklamiram koga ja hoću, ako ja to želim, mislim, van svake pameti mi je da meni neko priča šta ću ja da kačim na svom Instagram profilu, mislim, malo bez veze. Tako da tu su mi dosta pali u očima i to je jedini razlog zašto sam ja, eto da kažem, snimio ovaj video. Tako da, ono, sve najbolje, brate, sve najbolje. Ovo je što je najveća fora bio gazda motobajka. Jej, kakav hit! Samo iznosim činjenice i argumente. A ako se to nekome ne sviđa, ima moj broj, slobodno može da me nazove pa da me pita šta nije jasno. Da mu objasnim. Ako mu ovaj video nije bio dovoljan. Tako da, ljudi moji, eto, to bi bilo to. Došli smo do kraja ovog videa. Ukoliko vam se svidio i ukoliko smatrate da je bio vredan vaše pažnje, ostavite like u znak podrške. Ukoliko ste novi na kanalu, obavezno se pretplatite, odnosno subscribeujte, komentarišite šta vi mislite na ovu temu. Recite svojim drugarima za fucking riders i do sljedećeg klipa, ljudi moji, vidimo se. Ćao, ćao. Ma tako je kamionđa, zašto bi ti stao? Zašto bi ti stao? Da li će da izađe, a? Na zvuk sprinta.